Životna sredina u Srbiji je konačno postala tema, to smo svi konstatovali. Međutim, ono što je možda bilo očekivano, čemu smo se nadali usled ogromnog narastlog pritiska javnosti, zainteresovanosti pre svega za stanje životne sredine, a onda i za očuvanje prirodnih resursa, nije baš dovelo do očekivanih efekata. Dakle, životna sredina nije postala prioritet vlade Srbije, a podaci i informacije o životnoj sredini nisu postali dostupni. Naprotiv, ono što smo zapazili tokom rada na izveštaju u ovom periodu je da su institucije postale sve zatvorenije, a podaci i informacije do kojih dolazimo i koje se objavljuju su nekad kontradiktorne, nekad nelogične, a vrlo često i nepotpune. Za ovo imamo dosta primera i obrazloženja u samom izveštaju. Neke od njih smo mi izdvojili za našu današnju diskusiju. Da, infografici se vide, ja ću se malo poslužiti ovim papirom, da, odnosno računarom, da ne bih grešila oko cifara. Znači, primer koji je dobra ilustracija ovog našeg zapažanja i na što je Koalicija 27 apelovala i u svojim ranijim izveštajima su podaci o količini otpada koji je proizveden u 2019. godini. U izveštaju Agencije za zaštitu životne sredine ukupna količina proizvedenog otpada je nešto manja od 12 miliona tona, dok druga naša institucija, dakle Republički zavod za statistiku, za istu godinu je objavio podatak o proizvedenih 66,6 miliona tona otpada. Dakle, razlika u izveštajima dve naše institucije koje prikupljaju i objavljuju praktično istu vrstu podataka je čak 5,5 puta. Šta je razlog tome, teško je pretpostaviti. Verujemo da je metodologija prikupljanja podataka različita, ali izvori bi trebali da su isti.